Joj, braćo, ja ne vjerujem. Znači, ja ne mogu da vjerujem. Mickey Mouse je mene i Impeta oteo. Alo, Impadine. Oj, konju, jedan majmunski, pa jel ti mene zezaš, pa sve mogu da pobjerim, al Mickey Mouse ne razganja i to stvarno nema. Pa buraz moj, ne znam šta da ti kažem, prije svega ljudi moji, lajkujte ovaj video, idemo na ovom klipu 17.777 lajkova. Impe, šta radiš to, halo? Ništa, ovaj, baš toliko lajkova. Pa baš toliko lajkova, lupte subscribe, upalite zvonce, nemojte se zezat s nama i ne zaboravite dole u komentarima da ocijenite ovaj obi od 1 do 10. E sad im padne, evo vrata. Kakvi vrata? Pa zabarkada ga nije. Pa gotovo, ali čekaj, pa evo ventilacija ovdje. Šta kaže? Neko je blokirao vrata, morate da nađete novi način. Dođi vam im padne. Šta u svakom obiju ima? Dođi vam, pa ventilacija, pa jel tako ljudi moji, pa tako je. Čekaj, ovamo. Ne može. O, koliki sam, idemo jedva dalje. Uđem šone. Dođi vam im padne, pa vidim ja pola, vidim pa glava te velika majmune jeda. Ovdje nije. Da vidimo, ovdje. Ovdje nije. Ovdje. Uplaš, a to sti. Šta ti, marš majmune jedan majmunski. Ovdje nije. Pa kud traš ona? Pa, ovamo im, pesiš ovamo. Jesi išao ovamo? Ne znam više ni kud sam išao, kud nisam. Im padne, šta je ovo jebote ventilacija te imala? Izgubili smo se šonadne, eto. Ajmo ovam, Impe, evo ga, evo ga Roki, to je to, to je to lagano, braćo moj, Impe, halo, da te pitam ja nešto, šta pored ventilacije još ima u svakom mobiju? Izaberi put, ja to. Tako je, u ovom slučaju moramo da izaberemo put, ajde Impadine, ti prvi. Ajde ti prvi, lagano. Što ja prvi, majmune jedan? Ti prvi. Pa ja neću ja sam u tvojom videu bio prvi, pa ja ti u mom videu budu prvi. Neću, makar crku, evo. Lažiš. Eto, bogam neću. Pa Impe, neka tebe će Mickey Mouse da stignije. Tu eci, peci, pe! Jao, Impe. Ali krenuo sam da... To. Pa ja krenuo da skočim ljudi moji na žutu i pogodim crvenu. Jesam, majmun. Ajmo dalje, Impadine. Pa cu, to je to, pa to je to, masterski. Masterski, bolan. Evo uši ovdje, opa. Uši, Mickey Mouse, Mickey Mouse. Opala, cu, pala. Kucad, jel mogu ja na Mickey Mouse? Impe. Ne mogu na Mickey Mouse, zgoršo. Impe, jebote Mickey Mouse, jebote Mickey Mouse. Jebote me Mickey Mouse, vidi. Pa nisam ništa dotakao, mene ovdje neko zezaš. To je to, to je to, što nadim vrat lagano prelazi. Idemo dalje, Impe, pa ti si smotan. Ti si najsmotaniji čovjek kojeg ja poznajem. Ljudi, jel moguće ovo, braćo? Pa nećeš, ole, kako si napravilo? Op, vidi ovo, molim te. Halo, debola, polako, polako, pa će žuri. Mislim, žuri, mora žurit, ajde. To je to, lagano, burazeru. E sad, pazi, ovdje vodu moramo da izbjegajemo, šta je? Vodene cijevi su sve pokvarile. Pa šuti jebote vodena cijev. Paz da se ne polomiš na vodu. Da se ne polomim na vodu. E, baš si pametan. Pa što piše, vidi ovo. To je to, lagano. Kako mene ovo nerviraš. Ja ne mogu da vjerujem gdje ti failaš, Impadine, brate. Al što ne? Šta je? Ja ništa ne dotaknem. Pa dotakneš, ne bi ti poginuo da dotakneš. Ej, idemo dalje. Ljudi, vidite Mickey Mouse, Impe. Vidi Mickey Mouse gore. Na plafonu, majmune. Oj, bježi. Bježi Šone, ne mogu da ga gledam očima svoj vidio ovo. To je to, jebujem te živote, pa ne volim Impe, ja ovo ne volim vidjeti. Samo ravno skači. Kako misliš ravno? Samo ravno da skači. Ja sam prešao, ti jedi govna, ajmo dalje vidjeti tu neke slike. Ma pojedeš ti meni majmune. Idemo po pantalonama. Pazi jebolite pantalon, pa ja tebi kažem, pazi i pogini. Jesi ti poginu jednu? Ja sam primijetio da ovdje hitboxevi za smrt, boga mi su veliki. O, vidi ga koliki je. Impadine, ovo je baš zeznuto. Znači, braćo moja, bukvalno ne možete ni malo da ono što se kaže iščitujete, nego odmah ginite. E sad, kaže, moramo da skočimo njemu na ruke, jel tako? Aj, ja ne biš one. Evo ga skočio, sad ovamo. Vidio ovo! Pojede me Mickey Mouse, jebote Mickey Mouse. Pojede nas je Mickey Mouse, ako ga nabijem štocem u glavu ima da mu zlonim rukire za noge. Šta je ovo ovdje, šta bi ovo trebalo da predstavljati, pljuvačka? Šta je ovo čovjek, ja ne mogu. To je to, lagan, pa ja prešao. Ja poginem, pa zašto? Ne, ja sam znao da si smotan, ali toliko nisam. E, evo ga ovdje, laseri, o. Joj, laseri. Dobar, to je to. Easy. Ajde Impadine. Lagano.
Evo. Ljudi, ova impe ima da pogine jedno. Znači, halo, aj probajte dole u komentarima da pogodite koliko impe puta umru. Do sad. Znači, do sad, lagano, vrate moj, nije teško. Vidjeli ste ljudi sam, e sad idemo ovdje, ovo je tanko, ne vrijedi ovu da očekat. On je smota, šta je bila? Ja njemu našu govor, šta? Što ne mogu? Kako bila, ne možeš, idi uzazi lijevo tu, gdje naš šire je to čudo, vidiš valjda. Ma neće! Kako neće, bila, moraš polako, bila, mic po mic, konjeno je jedna. O, što ne, ja ću da prestanem igrat. Halo, bila, nemoj prestati igrat, bila, nije valjda prvi obi od kojeg nećeš, mislim, nije valjda da ćeš ovdje da failuješ. Oj, dobro, prešao sam da mogu da vjerim. Jesi li bogat? Mislio sam da će ovo da ti bude prvi obi. Slušaj, mislio sam da će ovo da ti bude prvi obi kojeg nećeš da priđeš, ali izgleda da hoćeš. E, malo sutra, to se desit neće. Vidimo i patofni, patofni od Mickey Mouse. Kakvi krofni? Pa nije krofni, patofni, majmune, patofni. Jedan majmunski ljudi, halo. Šta je ovo? Jao impe, bolje da ne znaš gdje smo, šta je sad? Šta je, aj čekam te ovam. Ja hoću da te pitam na koje treba da skočim na ovu kocku, kad skočim poginem, a ono ne treba, jedno trebam po ledu pa, da idem. Pa valjda skonto odmah budalo budale, jedan, nisam. Jao, ja jesu ne mogu da... Jesi li ti bogat odmah skonto, et nis kako na ono? Pa kako nis skonto, pa nisam ja. Lazdeš, pa halo, pa to aj, isto sam, ma lazdeš ti meni, oj, ovo Steam padne, evo ti braće, pozdravi, ovo opa, Steam, dobro mi ide, jao, ne, ne, jao, impe, ja sam zajebo, im padne, kakva glupost, jebem ti govno, jebem ja tebi govno, marš majmune, ja govorim Mickey Mouse, pa jeb, a budal, impe, ovo je nemoguće. Čekaj, sram dobro, te bilo, ti bi pored mojeg govneta njegov govno. A, dobro, šta ti je, šta pričaš, to je normalno, da pojedeš ti moje govno, ba ja tebi da kažem govno jedno. Ja ovo ne mogu. Impadne, a šta mi pričaš da ja ne mogu, eto ja mogu, jel vidiš da trči... I, ja vem te živote, impe. Op, zup, halo. Poskočit ću impe. To, prešao to. Joj, bože, kako si prešao, je spojio jedno govno s poda, pa... Ma sve kako i pojio. Opa, sve pojio. Hoće li to šane? Opa, šut, pokušavam, to je to. Op, op, ljudi, vjerujte mi, teže. Impe, smeta mi ovo govno. Šta ti imamo onaj štit bolan kad se, znaš ono. Koji što baš se pojavi oko tebe, brate moj. Pa kad štit, umriješ ja. Ono tek. Pa smeta mi, dekoncentriši me, burazer. Ma boli me briga, op. Hajde više što nadne. Šut, op, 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 tu, tu, Rocky, jesi, jao, impe, godina, pa ja sam mislio da ćemo pobjeći, šta je sad ovu, pa opa, to je to, to je to, aj, dobro, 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 šone, aaa, ubi me laser, jebote, laser, testovi šta je sad, testovi neki, kaže, kaki testovi, kad je Mickey Mouse prvi put se pojavio, aaa, po što ja znam, po, a ja, hiljadu, čekaj, čekaj, ma, 1928. godine ili 1990. 9 nešto kaže, evo, pratit ću logiku, Šone, nema teorije da se pojavio 1990. Pa, pa, tako pa... Tako veliko Yu-Gi-Oh bio. Koji godin je? 1928 je logično, Šone, ba. Ja, pa dobro, dobro, dobro. Ja sam iskreno mislio, vid bogati jes, tu, tu, lagano. Ja kaj sam mislio da je 1990. Ne znam kako zašto. Kako će biti kad je stari crtanik? Pa do duše ja ima i tog. E, ajmo dalje. Kaži, ko je kreirao Mickey Mouse-a? Pa šta ja znam ko je kreirao? Imamo tu ja neki... Znam ja ko je. Walt Disney, Šone. Walt? Ja. Pa, jel ti mene zajebaješ im, pa? Ali ko je pa drugi, imamo, ne znam. Ne znamo ko je drugi. Imamo ovog nekog UB... I Verks, e, taj, imamo taj, taj. Ovdje, ne znam, nije, vidi, slušaj, pa, vidi, bogat pogodio, bravo, majmune, jedan, ja sam isto, sad, sad, kaže, kada je prva epizoda releasovana Mickey Mouse-a, slušaj, imam ideju im padne, koju? Imam ideju, tu, eci, peci, pe, ja ću desna vrata, ti lijeva, pa ko koja pogodi, aj, može, tri, četiri, sad, sad, aj, promašio poginu. Sam. Konju jedan. Boga, to je to, što nadim vrat je prešao, ljudi ne, moji, idemo ja. Dalje, idemo dalje, dobro ovo nije bilo teško, opa, iskreno, im padin vrat je odgovorio na dva pitanja, to je to, ovo je lagano, hajde im padne. Aba, lagano, ja ne mogu. Boga. Boga. Bože, dragi, pa šta je ovo, ljudi moji, ovo je danas sjelo. Jesi li skonto, bravo, bravo majmune, ja nisam više uzazi, ali ne vezi. Ma, ti iz meni pojio oba tri govneta. To je to, im padne. Jesmo pobjegli? Jesmo pobjegli? Molim te bre, prati put, prati put. Jesmo malo sutra vidio ovo, molim te Šone. Pa nije vajde da još ima, bolam, bolam. Aj, penj se, penj se. Gdje da vas penje? Evo ovdje. Aha, tu, dobro. A, šta je ovo Šone? Čekaj ovo, koji? Evo me u balonu Šone! Gdje? U balonu sam! Halo, pa,
gdje sam onda, jao, Impe, u mene na balonu. Pa halo, pa ljudi moj. Pa što ja znam šta radim na balonu, šta ti radiš u balonu, majmune jedan. Odvezuj balon, odvezuj balon da poletim. Pa im padne, sam si ići dole budala. Aha, evo sišu. To je to, kaže, pobjedi se, braćo moja. Halo, im padin i ja smo uspješno pobjegli od ovog burazara. Ništa, ovdje ćemo sada stanemo, ne zaboravite da posjetite brata im padina. I to je to, veliki pozdrav, da vidimo se, čujemo uskoro. Boj.